Ser Ivanhoe, pošto smo zauzeli grad Akru, želim da vas nagradim za odanost i hrabrost. Uzmite šta želite. Vaše veličanstvo, imam samo jednu želju, a ona se ne odnosi na blago. Moje srce želi da se vrati svom domu, u Rotherwood, da zamolim svog oca da mi oprosti što sam osramotio njegovo ime. Osramotili? Zar vi, ser Ivanhoe, tako plemenit i hrabar vitez? Sire, moj otac Cedric od Rotherwooda ima štićenicu Lady Rowena. On je želeo da je uda za Lorda Athelstona i tako ujedini dve jake saksonske porodice. To bi ojačalo saksonsku borbu, mislio moj otac, i poveo nas ka oslobađanju od normanske vladavine. To je ludost. Govoriš o jednoj staroj rani, Ivanhoe, onoj koja treba da je odavno zaceljena. To sam mu ja rekao. Ali tada smo Rowena i ja objavili da se volimo. Moj otac je pobesnao, rekavši da sam izdao i njega i moju saksonsku krv. Oterao me od kuće, nadajući se da će se Rowena u mom odsustvu privoliti Athelstonu. To je nepravda učinjena hrabrom vitezu. Piskaralo, napiši pismo Cedricu od Rotherwooda. Piši o hrabrosti i odanosti njegovog sina. Pokušaj da smekšaš njegovo saksonsko srce, iako pismo nosi pečat normanskog kralja. Uzmi pismo, ser Ivanhoe, i putuj domu svome i gospi svojoj u Rotherwood. Putuj s mojim blagoslovom, domu svom u Rotherwood. Ajde, Rowena, draga moja, gde je osmeh za u staru budalu? Milorde, jedina osoba koja može da razveseli moje srce je daleko odavde. Ne želim da govorim o tome, miledi. Bolje bi bilo da to zaboraviš. Gurte, vidi ko to stiže po ovakvom nevremenu. Milorde, tri putnika traže sklonište u ovoj crnoj noći. Kakvi putnici? Ko su oni? Svi se vraćaju iz svete zemlje. Jedan je Kaluđer, a druga dvojica su normanski vitezovi. Normani? O, krvi mojih predaka, zar oni ovde da traže prenoćište? Pa, saksonac ili normanin, ne želim da kažu da im je Cedric od Rotherwooda uskratio gostoprimstvo. Uvedi ih. Vitezovi krstaši? Možda nam nose vesti o... Neću ih ni pitati. Onaj koji me nije poslušao, nije više moj sin. Milorde, ovde su ser Brian de Boa Gilbert, vitez hramovnik, i ser Reginald from the Beth, lord Torquilstonskog zamka. Ugrej se pored vatre, redovniče. Dobrodošli u Rotherwood, gospodo. Predstavljam vam moju štićenicu, Lady Rowenu. Miledi, mi smo se već sreli na uskršnjem bašaru. Još ste lepši, mada nisam verovao da će to biti moguće. Otad sam često mislio na vas. Zamolio bih vas da pripazite na svoj jezik, viteže. Kako ste stigli u Rotherwood? Počela je oluja, pa smo zalutali. Naišli smo na monaha koji nas je doveo do ovog
skloništa, a zauzrat smo mu dozvolili da jaše jednog od naših konja. Izvolite za moj sto i u moju kuću. Hoćete li dugo ostati? Samo noćas, s vašim dopuštenjem. Putujemo na turnir u Ashby. Gde će svetina moći da vidi nenadmašne normanske vitezove? Normanski vitezovi engleske? Ovaj, najbolji među našim saksonskim vlastelinima bore se uz kralja Richarda u svetoj zemlji. Mi se upravo vraćamo iz tih krstaških ratova. Istina je, uz kralja su tamo najbolji, najhrabriji engleski ratnici. Bolji od njih su samo normanski vitezovi koji su se borili protiv Saracena. Niko od njih nije bolji. Tvrdim da niko nije ravan engleskim vitezovima u odbrani svete zemlje. Dobro rečeno, momče. Šta ti znaš o tome, hodočasniče, kad smeš to da tvrdiš? I ja sam se nedavno vratio iz Palestine, viteže. Bio sam na turniru koji je kralj Richard priredio u čast za uzimanja Akre. Nastavite, dobri oče, molim vas. Najbolji od svih vitezova koji su se borili tog dana bio jedan Normanin, veliki i dobri kralj, Richard Lavlje Srce. Opraštam mu njegovu normansku krv. Sir Morisa de Brasija, slavnog Normanina, oborio je tada s konja Sir Edwin Ternham. Lepo saksonsko ime. Kopljem je Sir Thomas Morton izbacio iz sedla Lorda Torquilstona. Imaš pogani jezik, hodočasniče. Možda bi neko mogao da ti ga skrati. Stanite, sere. Ne želim pretnje ni borbe mačevima pod mojim krovom. Nastavite, dobri oče. Bio je još jedan isto tako dobar vitez. Ne mogu da se setim njegovog imena, gospodaru. Zaista, čudan gubitak pamćenja. Taj isto tako dobar vitez me je kopljem zbacio sa sedla, na moju sramotu, a njegovo ime je dobro poznato u ovim krajevima. To je rođeni sin Lorda Sedrika, vitez Ivanho. Moj sin? Moj hrabri Ivanho. Aj, dovoljno hrabar za Saksonca. Reći ću ovo. Ako on sad boravi u Engleskoj, izazivam ga da se sretnemo na turniru u Ashbyju. Ja također. Smele reči. Tim smelije što je Ivanho odsutan, gospodo. Ali ja ga dobro poznajem i ja vam jamčim. Ako se vrati iz Palestine, prihvatit će vaš izazov. To vam sa sigurnošću tvrdim. A ja vam ovo jamčim. Moj mač će ti presuditi, monaše, ako Ivanho to ne učini. I još više. Proglasit ću ga kukavicom i to će pisati na zidinama svih hramova u kraljevstvu. Niko neće smeti da nazove Ivanha kukavicom, ser Brijane. Moje jamstvo prilažem hodočasnikovom. Ne, nema potrebe, draga moja. Izazov je zvanično upućen i on važi. Ili u Engleskoj više nema viteštva. Gurte, idemo. Postaraj se da naši gosti budu nahranjeni i odvedi ih na počinak. Duše mi, uplašili ste me. Ćuti i pođi sa mnom. Ma kuda me vodite i zašto? Uskoro ćeš saznati. Zašto ovdje gdje nas niko ne može vidjeti? Otvoreno vam kažem, ako kujete zaveru protiv mog gospodara Lorda Sedrika i očekujete moju pomoć, prevarili ste se. Šteta što ti nos nije osjetljiv koliko je dugačak. Sir Ivanho, to ste vi! Ustani, verni Gurte. Imamo samo malo vremena. Sve ovo rizikujem samo s jednim ciljem. Treba mi konj, oklop i oružje za nastupajući turnir, a ti moraš da mi pomogneš. Vaš konj je još uvijek ovdje, gospodaru, hranjen i čuvan, a tu je i vaš oklop i oružje. Borit ćete se, znači, protiv Normana. Hoću, vere mi, i porazit ću njihovu nadmenost. Tako ću, nadam se, zaslužiti očeve oproštaj. Ali moram da krenem još pre zore. I ja s vama. Potreban vam je štitonoša. Ha, a i pas izgleda.
Ja sam samo siromašan putnik. Ne pravi nas budalama, starče, da vidimo boju tvog novca. Ali ja nemam ništa, kažem vam. Aj, on ima zlato u bisagama. I ono će da ga otkrijemo. Smilujte mi se, ovo je strašno. Ne kukaj više, starče, ili ću te poseći. Stanite! Pustite ga, prosti ljudi. Šta? Pa ovo je hodočasnik. Hvala vam, dobri ljudi, hvala vam. Spasli ste mi život, kako da vam se odužim? Ne treba, prijatelju. Kako se zoveš? Ja sam Isak od Yorka, ljubazni hodočasniče. Putujemo u Sheffield, moje čerke Rebeke, a zatim ćemo na turnir u Ashby. Onda ćemo vas ispratiti do raskrsnice. Odatle ste sigurni. Onda smem li da vas nagradim za vašu ljubaznost, dobri ljudi? I kako mogu da vas zovem? Moj prijatelj je Gurt. Ja ću ostati bezimen jer sam se tako zakleo, sve dok ne budem mogao da dokažem da sam dostojan imena koje nosim. Ponovo vas molim, zar ne mogu nečim da vam se odužim? Hvala, dobri Isače. Ne želim ništa. Da se pogodimo, hodočasniče. Ako pogodim što vam je obojici potrebno, da li ćete to prihvatiti kao poklon? Ako i pogodite, možda nećete imati toliko zlata da ispunite moju želju. Možda ja i nisam toliko siromašan, dobri čoveče. Dozvolite mi da pokušam. Dozvoljavam, Isače od Yorka. Rekao bih da želite dobro oružje, dobar štit i viteški mač. Kakva je to vrađbina? Nije vrađbina, prijatelju Gurte. Čak i starac ima oči i ume da vidi. A ja sam video hodočasnika koji se vešto bori i čija odeća ne sakriva dobrog viteza. Ipak, takvo oružje možda ne bi dolikovalo vitezu na velikom turniru. Dozvolit ćete mi da vas opremim i naoružam, sire, na moje najveće zadovoljstvo. Prihvatam, Isače, ali zar možeš sve to da platiš? Ti nisi jedini koji krije svoje namere i svoj lik, hodočasniče. Oružje i mač čekat ćete u Ashbyu, dajem ti reč. Oče, znaš li koji je to vitez, onaj kome si kupio oružje? Ne znam još, Rebeka. Moramo da sačekamo. Kako ćemo ga prepoznati? Po oružju koje sam kupio, draga moja, i po njegovom štitu. Čudna oprema, vere mi. Njegovo kraljevsko visočanstvo, princ John. Vidim da je trgovac Isak doveo svoju kćer. Retka lepota, moram da priznam. Meni će pripasti dužnost da je imenujem kraljicom lepote i ljubavi kad postanem pobednik dana. A ne, to će biti Rowena, prelepa štićenica Cedrica od Rotterwooda. Ja ću nju krunisati kad postanem junak dana. Mislim, plemeniti vitezovi, da samo jedan može biti pobednik i ja ću sa zanimanjem posmatrati da vidim koji će to biti. Idite i dobra vam sreća, obojci. Nek turnir otpočne, glasniče. Turnir je otvoren. Najbolji normanski borci, Sir Brian de Bois Guilbert i Sir Reginald Front de Beuf, izazivaju sve pridošlice na borbu.
Časna Saksonca oborena, Normanima ni dlaka sa glave ne fali. Mi poslednja nada. Boa Gilbert će biti proglašen za pobednika turnira. Oh, ali će se Norman i time naslađivati. Milorde, pogledajte. Bolje priznaj svoje grehe, momče. Život ti je u opasnosti. Spremniji sam od tebe da se suočim sa smrću, hramovniče. I onako se ona meni ne smeši. Zauzmi mesto, hvalisavče. I pogledaj sunce poslednji put. Odstupi, hramovniče. Pazi, budi oprezan. Čuvaj se, čuvaj se. Za sva prava engleska srca. Znači, ipak smo dobili dva pobednika. Ko je taj crni vitez? Ne znam, sire, ali on je nestao. A ja se bojim besa ove engleske rulje ako viteza bez nastađe ne proglasim pobednikom. Proglašavam viteza bez nasljeđa pobednikom dana.
Viteže bez nasljeđa, vaše je pravo i čas da imenujete kraljicu ljubavi i lepote. Neka živi Rovena! Neka živi Rovena, kraljica ljubavi! Neka živi saksonska princeza! Engleska je Englesima! Ivanho! Moj sine moj! Hajde, kćeri. Treba da pomognemo ovom plemenitom mladiću. Milorde, dopustite nam, molim vas, da mu pomognemo. Ja sam Isak od Yorka. Prijatelje, Milorde, dobar prijatelj. Moja kći Rebeka ume da leči. Ona može da spase vašeg sina. Mnogo ti hvala, Isač od Yorka. Gurte, nosila brzo. Moramo ga odneti u krevet da ga lečimo. My lord. Milorde, otvorio je oči. Ivanho! O, ljubavi moja. Oče, Rovena, treba da vam objasnim. Ne, sine moj. Verni Gurt mi je sve ispričao. Ja sam glupava stara budala zaslepljena tvrdoglavošću. Molim te da mi oprostiš, molim te. Ja tebe molim. Odmaraj se, viteže. Izgubio si mnogo krvi. Treba da se odmoriš pre nego što krenemo na put. Idemo u Rotherwood, hrabri sine. Uskoro ćeš biti kod kuće siguran. Vi sebe nazivate Normanima? Izgubili smo danas sve borbe zbog vas. Ovim saksoncima treba pokazati. Kad se ponovo sretnem s tim vitezom bez nasljeđa, osjetit će on moj mač. Kunem se. Lepe reči, ali reči nisu dovoljne. Sire, imam plan. Saksonac Lord Cerdric odveo je ranjenog viteza da ga leči i neguje. On i trgovac Isak putuju u Rotherwood. Mislim da bismo mogli da... Ovako vitez ne treba da putuje. Zar da ga vuku u kolima kao lutku? Hoćete li da vam privežem ruku preko rane, gospodaru? Tek tada ćete gunđati. Držite ih! Ne dajte im da pobegnu! Ja nisam naoružan, razbojnici! Gurte, nemoj! Ostani! Ovo je jedini način, gospodaru. Pobego se! Ne dajte im! Šta si to učinio, Gurte? Nisam mislio si takva kukavica. Nije, gospodaru. Žurim da pozovem pomoć. Stanite! Otkud takva gužva u Sherwoodskoj šumi? To ti treba da znaš, razbojniče. Tvoji ljudi su zarobili naše ljude. Moji ljudi? Nije tačno, dobri gospodine. Moji ljudi se odmaraju u našem logoru. To ti kažeš. Šta vredi tvoja reč? Reč bezimenog odmetnika. Odmetnik jesam, ali bezime nisam. A moja reč je moje jamstvo. Možete me zvati Robinom. Ja sam Robin Hood. Robin Hood? Sačekao sam da završite s jelom, sir Ivanho. Loše vesti se lakše primaju punog stomaka.
Dok se naš kralj borio protiv saracenskih hordi u svetoj zemlji, njegov zli brat, princ John, urotio se s normanskim baronima i uzurpirao njegov presto. Ali kralj Richard je također normanin. Jeste, Gurte, ali on je pravičan čovjek i dobar kralj. On želi da ujedini našu zemlju i spreči krvoproliće. Njegov povratak je još neizvestan. Bojim se da nije upoznat sa zlodelima svog brata. Ovaj, princ John je nametnuo poreze saksonskim seljacima i otima zemlju dobim plemićima da bi nagradio svoje normanske sluge. Takva je, ser Ivanko, i moja sudbina. John mi je oteo titulu i zemlje. Ja sam sada odmetnik u sopstvenoj zemlji. Sada su moj otac i moja voljena u kandžama njegovih zlih plemića. Moji ljudi mi rekoše da su odvedeni u Torquilston. Torquilston, zamak Frondebefa. Kako je to mračno delo? Delo zlog srca. Prerušuje svoje ljude da bi krivica pala na moje i mene i ako se stvar pročuje... Platit će mi i on i njegovi ljudi. Makar morao da se borim svojim mačem pod zidinama Torquilstona. Tu je i moj mač, gospodaru. I još neki mačevi. Tvoj otac Cedric Saksonac se uvek borio za prava Engleza. Biće dovoljno engleskih mačeva da ti pomognu. Hvala ti, Robine. Jesi li se oporavio dovoljno da možeš da jašeš? Nego, i da jašem i da se borim. Hajdemo onda. Sastaćemo se sa glavninom mojih snaga na ivici šume, a tamo nas još neko očekuje. Bo Gilbere, i vi Frondebefe, kakvo je ovo nevaljalstvo? Nije nevaljalstvo, miledi. Samo uzimamo ono što nam pripada. Cela Engleska pripada Normandiji, gospo, kao i sve što je u njoj. Gde je moj otac? Na sigurnom. Oni, Cedric Saksonac, se odmaraju dole u tamnici. Zašto ste ih zatvorili? Zbog ucene? Zašto ste nas ovdje zatvorili? Da, i to je neka vrsta ucene. Moj ovdašnji prijatelj je bacio oko na lepu Rebeku i pun novčanik njenog oca. A ja, mala moja saksonska lepotice, odavno čekam priliku da uzmem tebe i Rotherwood i sve njegove zemlje, naravno. To je ludost, viteže. Nikad! Nikad! Imate samo ovu noć da prihvatite naše predloge. Inače, moći ćete da gledate vaše muškarce kako uživaju u blagodetima sobe za umučenje zamka u Torquilstonu. Svi su ovdje? Da, Robine, svi naši momci. Ni traga od onog drugog. Ovdje sam. U dobar čas, Robine, i ti dobri, Ivanho. Vidim da me ne poznajete. Otkriću vam se. Sire, mislili smo da ste u Palestini. Aj, sere Ivanho, ja sam to želeo da bih mogao da držim na oku one koji bi ovu lepu Englesku da osramote i osiromaše. Ustanite, hrabri momci.
Došao sam tajno da ona hulja, moj brat John, to ne sazna. Želeo sam da vidim kakva zlodela on i normanski plemići čine ovdje u mom odsustvu. Onda ste upravo večeras imali priliku da to vidite, sire. Avaj, Robine, ako je to što si mi rekao istina, u Torquistonu mogu već da se raduju. Na konje! A sada, Lady Rowena, nadam se da ste razmislili o odgovoru. Prljavi zlotvori! Ne govori ništa, Rowena, ništa! Dovoljna je jedna reč, Saksonče. Reč tvoje čerke i tvoja. Vežite most! Vežite ih i zaključajte, a zatim svi na grudobrane! Kako je to buka? Šta se događa? Ne treba da brineš, luda ženo. Neki razbojnici pokušavaju da zauzmu milordov zamak. Nije to zamak tvog lorda, već mog oca. Viteza. Torquila. Od Torquilstona. Ubio ga je čovek koga ti nazivaš lordom. Drži jezik za zubima, luda urliko. Tvoj otac je mrtav. Ali njegov zamak je naš, a ti treba da budeš sretna što si živa. Živim za osvetu, da dočekam da Front de Beef bude kažnjen. Osvetit ću se! Osvetit ću se! Ne! Rondebefe, otvori! Kome? Bandi razbojnika i dvojici nepoznatih vitezova! Otvorite u ime svog zakonitog kralja! Otvorite i predajte se! Kralje u Palestini! Ja služim princa Johna! Vidjet ćemo, viteže Bitango, vidjet ćemo! Na oružje! Zamak je opkoljen! Moramo da provalimo kroz ovu kapiju ako hoćemo da pobedimo. Osveta za mog oca! Ti? Šta ti tražiš ovde? Osveta! Za ubicu mog oca! Sklanjaj mi se s puta, stara veštice! Stanite! Stani! I slušaj me, Reginald de Front de Befe! Prevario si mog oca!
i ukrao mu zemlje i zamak. Mene držiš kao roba sve ove godine. Sada treba da platiš za sve svoje zločine. Neka te stigne ova moja kletva. Da Bog da, ne umro vojničkom smrću, nego te utukli ko lisca u jazbini. Odavde nećeš moći da pobegneš. Nećeš pobeći. Meštice! Nećeš pobeći! Nećeš! Nećeš! Povucite se! Zauzeli su kapiju! Propali smo! Nećemo prepustiti ovaj zamak saksonskoj rulji! Bori se, Frondebefe! Gori! Neka svo zlo iz ovog mesta izgori u plamenu! Gori! Crni vitez mora da je sam đavo! Kapija je osvojena! Da uzmemo šta nam je preostalo pa da bežimo! Milostiva nebesa, ostavite moju čerku! Neću! Neću! A sad ti, lepotice moja, ti si me skupo koštala. Kukavice! Ne! Pustite me! Oslobodi je, pseto! Stani! Njen život za moj! Ajvanho! Nećeš mi pobeći, Normanine. Osveta! To su tek kletve, bludnice! Stani i bori se, Frondebefe. Sorvena! A sad, oslobodi Isaka! Aha! Imam te, saksonsko pseto! Thank you.
Brzo, zamak gori. Moramo da bežimo. Ivanko, Boal Gilber je odveo Rebeku. Moramo da je nađemo. Naći ćemo je, ne plaši se. Sve je izgubljeno. Predajte se kralju. Stanite! Pustite! Gurte, pazi! Smiri se, ženo! Robine, pogledaj! Ali, Johnny, povedi svoje ljude iza njima! Ali čuvajte se mojih strela! Hajde, miledi, dozvolite da vam pomognem. Sada ste u sigurnim rukama. Ha, moja kletva se obistinila, Frondebete. Umirat ćeš polako. Ti ćeš umreti, Urlika! Gde je Gurt? Ranjen je dok je mene spasavao. Ovde sam, miledi. Hvala Bogu, slobodni ste. Oh, hrabri Gurte. Pogledajte! Na grudobranu! Moja kletva se obistinila! Moj otac je osvećen! A sad mu se i ja pridružujem! Sire, molio bih vas da mi dozvolite da vratim svoje ljude u naš šumski logor. A ne, dobri moj Robine, ne želim da i dalje budeš odmetnik i da se kriješ u Sherwoodskoj šumi. Ja okupljam vojsku s kojim ću krenuti protiv mog zlog brata Johna da povratim svoj presto. Želeo bih da nam se ti i tvoji ljudi priključite, hoćeš li? Da, sire, uz mnogo dobre volje. Milorde, kralju, da biste skupili vojsku, potrebno vam je zlato. Sve blago koje imam je vaše. Uzmite ga za taj plemeniti cilj. Lepo rečeno, Isačo Djorka. Prihvatam sa najvećom zahvalnošću. Sire, vi znate da ću doći na vaš poziv. Ja i moji ljudi. Svi Saksonci će doći. Ne govori više o Saksoncima ili Normanima, Sedriče. Vreme je da se ujedinimo. Govori o Englezima. Sve ću vas okupiti, prijatelji, ne bojite se, ali prvo treba da okončate neke poslove. Da, kralju, treba da spremimo venčanje. Hoćete li doći, sire? Biće nam čast i zadovoljstvo, sire. I meni.
ali ima prečih stvari, hrabri Ivanhoe. Ipak dobit ćete od mene venčani dar, ti, Lady Rowena. Ova bitanga će provesti ostatak svog života u tamnici, a njegovi posjedi koji su pored posjeda tvog oca u Rotterwoodu bit će tvoji. Hvala vam, sire. Mi vam zahvaljujemo. Tekst prevela Svetlana Ćosić. Tekst interpretirali Olga Odanović, Marica Vuletić, Nenad Nenadović, Dragan Vujić, Vladan Savić i Duško Radović. Tehnička obrada i distribucija Continental Film.